CSGO oborio rekorde, Arkane oborio još više rekorda, Travis Scott postavio novi rekord idiotizma i za kraj malo NSFV sadržaja. Neću valjda ponovo da radim striptease. Ne, ali vezano je za ovo. Vezano je za to. Okej, 2 godine mukotrpnog čekanja, ali čoveče, koliko je bilo vredno svake sekunde. Odmah nakon polufinala se znalo da će trofej napokon podići ili Niko ili Simple, a već svi znamo kako se to završilo. Kao navijači bilo je teško svariti onaj poraz naših igrača u samom finalu, ali kao ljubitelji kantera niko ne može da ospori da je ovo bilo verovatno najbolji Major ikada. Saša je uz titulu Major prvaka dobio i MVP nagradu, mada iskreno zaslužio je 10 MVP titula za sveukupni performans i zaista ono je bilo brutalno. Iako je bilo 2-0, onaj Nuke je bio neverovatno. Ali zamisli moment da ti odeš na Major i sam ga osvojiš. Ne, braću, ja sam Igan, dajte mi neka 4 lika, brate. Pazi, 15 puta Navi je otišao na Major i nisu ga osvojili, Simple bio u fazonu, okej, momci. Sad ga osvajam. Ja ću. Final, do it myself. Čak je i naš domaći prenos postavio vrtoglave rekorde koje niko nije očekivao. Kada se analitika malo slegla i procesuirala do kraja, maksimalan broj navijača u jednoj sekundi je bio 20.664 na našem prenosu, a Major je ukupno pogledalo 271.682 ljudi. Au! Ovo je samo online bez TV-a. Znači da je još jače. Znači, uz TV je tipa 300 više. Milion više. Milion više. Brojke u svetu su tek razbucale sve moguće rekorde koje je prethodno postavio E-League Major davne 2017. godine sa svega 1.300.000 istovremenih gledalaca. Oba polufinala su već oborila taj prethodni rekord, dok ga je veliko finale Navija i G2-a oduvalo za duplo. Sa čak 2.748.850 pari očiju. A šta ako neko ima jedno oko? Fuck, nisam to mislio tome. Nema veze. Iskreno, ovo su zaista brutalne brojke. Ne, preverovatno, ja sam ne verovao iskreno. Da, ali moglo je da bude i 3 miliona, ali niko je promašio onaj Deagle shot. Bukvalno. Plaki. Dobro. Okej, Niko. Sad sam tek to shvatio. In-game događaje i misije, Twitch dropovi, watch party, obaranje rekorda u 38 zemalja širom sveta. Riotov Arkane je postavio domaći zadatak svim gaming kompanijama koji žele da se oprobaju u ovoj industriji. Jesi gledao Arkane? Da! Hvala. Svaka čast. I'll be here next week. Koliko si epizoda gledao? Pa 3. Znao je. Dobar, ne laži. Misliš da me pređeš? Zna Ljuba šta treba da se gleda. I dalje nisam gledao Witchera do duše. Ako još uvek niste gledali Arkane, bez brige, nećemo spojlovati ništa. Priča je brutalna, animacije su banger. Samo upalite i pogledajte seriju, verujte nam. Šta je ovo, kao neka reklama za Xiaomi? Bukvalno. Najbolji odnos cene i kvaliteta. Najbolji odnos animacija po minutu, ne znam. Dobro si krenuo, morat ćeš da razmisliš malo. Krenuo je ovako i on... Za drugu fazu, tačnije naredne 3 epizode, Riot je spremio još više promocije i saradnji, a jedna od njih je malo sus. Naravno, Arkane stiže i Among Us! Ide gas. Zašto ga svi zovu Among Us? Among Us, zato što je baš je dobro. Kako je loša fora. Govori čovek koji ima 30 godina i svaki dan minimum 3 puta vikne ide gas. To nisi morao da kažeš na kameri. Nije morao niko da zna. Ali zaboravite na to. Ima nešto mnogo važnije od Among Usa, jesi srećen? Ovde, a to je Riotova nova mini igra Hextech Mayhem. Ritmički platformer gde Ziggs i Heimer skakuću i raznose stvari u ritmu muzike. Ovo zapravo deluje jako interesantno. To je kao onaj, kako se zove, Necrodancer. Pa slično je, samo je više ko Flappy Bird sa ritmom. Okej. Igra izlazi 16. novembra i koštaće čak $10, što je u Riotovom svetu ono, haos. Ali šta ako bi postojao način da je igrate besplatno? Možda neka platforma na kojoj u isto vreme možete pogledati seriju o kojoj pričamo i obrnete ovu igru po cijeni jedne te iste pretplate. To je bilo baš dobro. A ne znam, ali kako bi skakuto sa daljinskim? Hugo skači gore, to jest Ziggs skači gore. Mislim... Do you guys not have phones? Okej. Da pozemimo od legendarnog Valvea. To si uradio, to si uradio. Dobro, obe kompanije. Blizzard. Da.
Znaš. Iako je korejski Damwon ušao kao apsolutni favorit u finale, iako je javnost davala malo šanse EDG-u da uzme čak i jednu partiju u finalu, prva Kina je odigrao najbolje kada je bilo najpotrebnije i po treći put u ovogodišnjem šampionatu sveta izašao kao pobednik nakon 5. odlučujuće partije u meču. Kako je to moguće? Odigraš 5 best of 5 gameova celih i onda osvojiš finale. Brate, Riot goes stonks. Znaš ti kolika je gledanost u best of 5 kad ide u 5 gameova? Da. Pa nije ko za Major. Pa Major nikad neće biti best of 5. Laki. Kina je ovom pobedom uspela da se vrati na tron internacionalnog LoL e-sporta, iako se činilo da je Koreja nedodirljiva na svetskom prvenstvu 2021, a nama ostaje da sačekamo najbitniju odluku ove godine, a to je naravno koje heroje će EDG izabrati kao svoje šampionske skinove, stvarno? Da, ovo je najbitnija stvar. To je najbitnija stvar na svijetu. Bukvalno je bitnije nego to ko će da osvoji. Ti ćeš da uzmeš neki šampionski skin. Ne, ali želim da vidim koji je. Osim svetskog prvenstva, vreme je da krenemo i pripreme za najbolja LoL takmičenja na planeti Zemlji. Evropske regionalne lige! I zapravo ovdje nećemo pričati o IBL-u, šta? Da, 50 puta bolje od svetskog. Da, iskreno, banger. Banger sadržaj. Španija izgleda kao apsolutni pobednik ove sezone, jer osim Pikija i Ibaja koji su preuzeli mesto Astralisa, sada saznajemo da u LVP ulazi ni manje ni više nego fudbalski klub Barcelona! Opa. Iskreno, baš Crvena haos. zvezda Barsa na Evo Mastersu. Lagano. To je zapravo haos dobra stvar. To je zapravo haos dobra stvar. Čekamo samo Real da uđe u LVP. Ništa, javi Zvezdi da napravi najjači roster ikad. Neće. Ako je verovati glasinama, za njih će igrati bivši EBL šampion 2 Hour, Sigma Jen, midlaner ekipe Sapap. Polako, ali sigurno, Španija se nakon kratkog hijatusa vraća na sam vrh evropske scene po potencijalnim brojkama koje mogu da dostignu. Ali obaranje rekorda koje je postavio K-Corp u francuskoj ligi će biti ekstremno težak zadatak. Ne znam da li bi bilo gledanije K-Corp Barcelona ili K-Corp i Bay Piki. Verovatno i Why not both? Misliš? Da. A realno bi. Veći hype Da, up realno Ibaja. i Bay je, brate, ono... Kakva je Barcelona. Da, realno. Smešan klub. Ko uopšte u e-sportu prati futbol? Šta? Ili imaš jedne ili imaš igraju druge. fudbal. Šta kažeš? On igra i fudbal. Oni igraju futbol. Ja mislio sam da su oni košarkaški. Ja sam mislio da je grad Barcelona ušao u e-sport. Neobično. Verovatno ste upoznati sa celom situacijom oko Travis Scotta i njegovog poslednjeg koncerta, da je poginulo 8 ljudi, a preko 300 je povređeno. Ok. Za slučaj da niste bili upoznati, sada jeste. Sada jeste. Jer je sve to što treba da znate o njemu. Kao i činjenicu da lik nije prekinuo koncert iako se videlo da će izbiti masovna havarija, kao i to da je psovao hitnu pomoć, kao i to da je lik prosto smeće od čoveka, ali da ne odlutamo predaleko. U okean lošeg publiciteta uplivale su i gaming kompanije koje su tokom prošle godine pokušale da iskoriste njegovu ogromnu slavu, te su ga uzele kao ambasadora svojih brendova. I to ni manje ni više nego Epic Games i Sony. Zašto? Kakve veze Travis Scott ima sa gamingom? Nema Bio veze je popularan onaj je. koncert Travis Scotta u Fortniteu, Da. a sa Sonyjem ne znam što je bilo. Pa on je bio ambasador za PlayStation 5. Bio, ključna reč. A sa Fortniteom, mislim da je lik uzao fazon $20 miliona za taj koncert. To da. Malo li je? Dobro. Malo li je? Epic je momentalno izbacio Travisov Out West emote iz igre, dok je Sony zapalio sav materijal sa svojim ambasadorom za PlayStation 5-icu. Sve ovo nas dovodi do pitanja da li je za velike brendove isplativ rizik povezivanja sa ovakvim facama, kada realno je očekivati da kad tad će napraviti neku astronomsku glupost. I nažalost, odgovor je da. Uvijek će biti isplativo. Što je prilično tamno kada sagledaš sve. Realno, potpuno. Znaš, Čekaj, oni su imali godinu dana i on neće povezivanja. doživjeti bilo kakve kao posljedice zbog toga što se dogodilo na njegovom koncertu. Pa hoće ako ne izbace te klipove. Onda neko može da uzme da ih drnda. A vi ste radili s ovim likom i niste skinuli taj video. Mada njih boli. Jer su oni već imali godinu dana saradnje s njim. Da. Izmuzli su ga
Idemo dalje. Da, oni su dobili ono što im je potrebno. Brze vesti! Roster shuffle, svega par dana nakon neuspeha na CSGO Major, ekipe su krenule da menjaju igrače kao čarape. Magisk, Dupri i Zonik dolaze u Vitality, Config i BlameF u Astralis. Nema odmora! Major je možda gotova, ali Blast se tek zagreva. 4 ekipe su već zaključale mesto na globalnom finalu. Navi, G2, Gambit i Heroic, dok će ostale se boriti kroz jesenje finale koje počinje 24. novembra! Mislim da ćemo im zapravo vidjeti onda i Vitality i Astralis nove postave. Da. Zar nije bilo da se za Blast zaključava roster tokom Majora? Jeste bilo nešto, negdje na polovini Majora su zaključeni rosteri za Blast. Da. Ali pretpostavljam da su ovi ugovori već potpisani. Ovo stvari možda i nisu. Znaš, to mi je malo Pa susi. dobro, pazi, jeste malo susi. Magijski Dupri su igrali prilično loše tokom Majora. Možda se već znalo, već su bili u fazonu, aha, okej, momci, mi pičimo odavde. Breaking news. Da, provalili smo celu CSGO scenu ovde u GG-u. Prelazimo na YouTube komentar gde David Lazić kaže i ove sam godine pao No Nut November zbog ljube. Ovo je najbolje što smo imali. Ja sam Ljuba, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi GG-a, mi se vidimo sledeće nedelje, a ja idem sada da se istuširam, osjećam se prljavo.